rozwoju i rozwoju promocji. Ja u moim branu, oczywiście zawiesiłam, nie ma ani na Thank you.
Svaki dan, ovo je ovo. Svaki dan. Jedno, sedmično, dva, to je. Svaki je ovo. Šta, ja ne znaš ne. Pao, pa nije mu ništa bilo i... narkomani unutra, ložu i zapali kuću, jedno. Jedno bi čisto, jel? Ja mislim jedno vidio što. Ah.